6. septembarskog dana je otvoren 7. po redu gastrosrem u Big tržnom centru u Novoj Pazovi, uveliko prepoznatljiva manifestacija i pečat opštine Stara Pazova. Ove godine preko 80 izlagača predstavlja svoje proizvode što sa naše teritorije, što iz drugih krajeva. Ne smemo zaboraviti ni humanitarni karakter ovogodišnjeg gastrosrema, jer se prikupljaju sredstva za lečenje malog Dalibora iz Nove Pazove. Prisutnima je dobrodošlicu poželeo Vladimir Jovanović, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. U vremenu kada je kult brze hrane, brzog načina života, mi se ovde u Sremu i dalje trudimo da zadržimo neko naše staro nasleđe i da zadržimo neko tradicionalno spremanje hrane. Stoga gastrosrem kao jedna jedinstvena manifestacija kroz bogatu gastronomsku, turističku, kulturnu pa i edukativnu ponudu spaja neku tradiciju i savremeno doba. Ponosni smo na činjenicu da evo godinama unazad sve više izlagača, sve više građana je zainteresovano za ovu manifestaciju, stoga ostvarujemo neki onaj zacrtani cilj, a to je da promovišemo i afirmišemo mlade i male proizvođače. Prvi dan gastrosrema je bio izuzetno posećen, a kako i ne bi kad su se na jednom mestu okupili samo najkvalitetniji proizvođači. Izložili smo naše domaće sireve od kozijeg i od kravljeg mleka. Ima li nešto specifično u tim sirevima? Pa možda nešto što je specifično ovde za naš region jeste ovaj rolovani kravlji sir i takođe ove kozije sireve pravimo sa raznim dodacima, ruzmarin, bosiljak, ljuta paprika. 90% radimo daske za serviranje hrana, sve što može od plemenitog drveta se uradi. Uglavnom radimo orahovinu, radimo satove, kovana brovarija, orah i daske za serviranje. Ručna izrada, na to smo opredeljeni, znači isključivo ručna izrada. Ne cenimo CNC mašine i to je to. Sve sorte su nastale na institutu u Sremskim Karlovcima i po tome smo prepoznatljivi. Sila, Neoplanta i Probus. Sa Silom i sa Probusom vinarija Milanović je ušla u svetski registar sortnih vina koji ima ukupno 1368. Zanimljiv je ovaj zeleni detoks koji je spreman od povrća i od voća. I malte ne je obrok. Kako je na gastrosremu? Jeste li bili već ovde ili ne? Do sada nisam bila, čula sam da je fantastično i opravdali ste očekivanja. Danas smo spremali pitu od višanja i valjuške, što je nekako da kažem u ovom predelu jako retko jelo i u današnje vreme se slabo sprema. Pokrovitelj gastrosrema je lokalna samouprava uz turističku organizaciju opštine Stara Pazova. Mi u teritoriju opštine Stara Pazova imamo preko 60 manifestacija koje se održavaju tokom čitave godine, a gastrosrem je uspeo da objedini sve to na jednom mestu i da pokaže stvarno ono pravo bogatstvo koje ima. Novina koja sutra, poslednjeg dana manifestacije, očekuje posetioce je i zabavni program za decu od 19 časova, a na samom zatvaranju ljude će odličnom svirkom zabaviti akustik band.